Ok. Evo nas još jednoj zadnjoj, 10. epizodi, kako se zove, nema što se vratiti. Ozbiljno. Ok? Ne ide. Koliko sam skužio, igram Fizza i nemam blage veze kako se igra ovaj Fizz. Kaj mu je, koji napad? A? A je. A, uzmem kill, kaži. Uglavnom nikad nisam igrao ovog Fizza, ali eto dobio sam njega, pa idemo vidjeti kako će to izgledati. Znači imamo Gragas, Top, Gragas, Sinč, Top, ja mid, El Tigre i Morgana, bot lane. Prilično okej, njih imamo Nami, Lux, Velikos, Evelyn, Sylvan. We will see that. Da, neko bi ovo isključio pa sam dobio ovaj skin. To jest ne neko nego ovo Morgana. Morgana vlak. Šta reka? Ozbiljno ovo misle ćemo ubiti. Ajde. Rar, nemam blage veze igra ovo, Fizza. Raž me, ništa, mislim, dobro. Ne mreš farmat, ne mrem ništa. Koji da uzmem drugi napad, ja sam uzao V, kaj to je V skok. A? I koji maksam napad? Jesus, znaš koliko mu je ostalo? Ostalo mu je 30 HP-a. Ja fakat ne znam ovak da je. Ne znam kaj mu radi koji napad. Kaj mi nisi rekao da je V skok. Ne rekao si mi V 100%. Kaj ti ideš mi? A? Evo si pas makar ne vidio. Mada tu dođe i onda mi baci onaj Q jebeni. Kaj da maksam tu? Kaj da maksam tu?
još mi došao helper. To ću već jedan izgubio sve. Да, где я бил, фрэнли придал. Ко? Будешь мне дальше стать помощь? Ну, мисим, паси то, блядь. Bam, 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 probaš sam. Nemam ultra više, on ima. Thank you very much. Vrlo sam ti zahvalna. Pa znam, da. Kako će me ubiti ovaj blizna? Dobro, pokupio sam kill, zahvaljujem ti na tome. I ovo sam dobio. Samo možda malo živno. Možda bude gore. Ali ženska mi je dala luk, to mi još uvijek nije, ne ide u glavu. Ti možeš ubiti, da. Da, boš joj. Ljubio, a? Što ću ja doći tu? Dobro, ja sam pobeg kill, vidim. Kill za uzvrat. Bezdeset sekundi, ovo je dobar fiz, nije uopće tako. Mislim, znam da je dobar ovo. Daj se tamo, evo. Vlaži, ženska je sad ubila sama sebe.
Окей, окей, идем сад мид. Ям ультра. Ультра, чего? Так, Зак все еще так занят. Ovo je pravi zna da sam tu je ovaj Evelyn jedina gluga sad. Ajde dole provat neke napravite. Fishy. Hajde stisnem. Jedan. Ne mogu ima ništa. Ты не сами малые. А? Да. Не сами малые, да сбегну. Вы мои все померли одно. Я дошел покупать килов, а вы одно померли. Я вам привет. И фиш я ничего не дозвал скоро хп. Да не дошел велкость, может би убил. Фрер мет на тьера да флешам и хиля море. Инста. Флеш. Fuck. Вот уходи ова глупо. Как я на кою ебену фору я ова покупила? Я сейчас сюда даю. Режь сюда. Да, с ней сгубил. Я 5-3, на кой фору?
Meio bonitinho, nossa. What the fuck? Я не пишу, я морам си, пробовать для игры. Как? Как это мой, как все они сделаны, спасил сам себе, его, тату свой. С ебаным ультром се успел спасить, па я не верю. Зашто ова иде ту? Четверо их је ту. Ај сад иди. Не иди сад, ова је глупа пива. Предобре ова физа. Već imam ultra. Предобре. Da ti imaš veliko zvuk ultra svijet. Sa svojom. Dobro, za prvi put fizi, dobro. Nije tako loše. Ovo Ferrari treba kupit nešto damage brown, AP ili ATP. Zvak je prilično, ne... Desno. Ti je ubio Nani, Nami. Nani sam rekao. A? Ko? Radi sin da skillam sve. A vol me briga. Za ovo je ostao tako im kriv. Uuu, Evelyn. Puša. Idemo ja i sinčiti. A, pa. Ja ćemo i dobiti ovdje, još. Kaj si? Kaj si napravio? Bacio si njih prema sebi. Sada je ultra. Пока не
Jebi ga. Pas mater, jebem ti pas mater. Kud se tu nađeš sad stvorit? Kud tu? Od svih mjesta na mapi ti se nađeš tu stvorit. Jebem ti, ne vidi li govno. Treba sam ultrat ovog velika se vidi. Ja ću, idem ja bod, počinu. A dobro, hode bit. Volim da se počinu. Nemam baš puno HP-a. Mislim, znam da je to moguće sve zovim, ali... Sa ovoliko HP-a, ali... Zatite. Fuck, ja sam... Jebem ti sve. Nemoj divajmo! Kako sam sad u klubu bio, jesam se križio. A? Ne, htio sam heal stisnut, i onda sam stisnuo F, i niš se nije dogodilo, onda sam stisnuo D i flash. A, jedno, kako sam vodio. A sve jedno ćemo pobijediti. I sad ko ima Morgana ima neko ili Brown. Kako su šanse da ovaj da ima blue? Dobro. Sada sam dođe ova blue da će. Sinče. 2 na 4, ali sve jedu zavrlo. Fuck, ne znam, tu je negdje ovo Lux, jevam. Meni je ribu ultra ova maknula. Come on! Come on!
Ai, e ben ti mate. Bacio sam ribu na jebenu Evelyn i Sinđu prokrene. Ja ne vjerujem, pula ribu. Ha? Ti si bacio? Pa ne znam, možda sutram, ali... Ja bacim ribu prema njoj, vidim da ima tam pun HP. I ovo joj krene i prođe riba pokraj nje. Tak ti ima Morgana trik. Dođeš cijeli val na sebe da te napada, ne, pokupiš ove kad lupaju po tebe i dođeš blizu onih kaj te gađaju i onda baciš ono govno. I baciš onu mast i to ti to. Dobro, dobit ćemo, makar ja nema pojma. Joh, Sinđa! Ide, wow, ja... Bam! Znači, uzu sam sve killove. Sad dođe mi ovaj skita. Volim ga prije. Oh, top, top, where's the top? An enemy has been slain. They will catch me. Nice, nice, Podrigava, to yeah, it's good. Close. Fuck, opet sam stisnuo flash za bez veze, kurac. Ja, jebeno, ne vjerujem, jebo tipa. Pocavrapnuli su nas jedan tvoj, daj tvoj dry nose. Nema Jinx. Lux je ultrala, Evelyn je ultrala. Brenda je Zilean ultra. Sve je ultra, odmah na nas, jebate. Ča? Ozbiljno. Kreten. Oh, kreten. Ja pakaj. Aj, jebate. Ovo je Siege gide, boli ga briga. A? Pokušali ga uzet, ali Siege gdje umro. Siege. Ono si je trik. Starof naletim na nekoga, jao, dok mi Evelyn tu dojde.
flashlight tu unutra u Dragon Pit. Dragon Pit je rekao. Fuck, failo sam. Daj ubi ovo govno. Šta to bilo, Cin Cin? Aha, jel, kak se to je. Da jedem bot, budem se pušao. Gledaj kak imam malo. Uhuhu, ninja. Morgana, da. Fuck, uvijek failam ovaj jebeni skok. Uvijek da Morgani pomoći. Skoro, ja ga htio upecati triple. Nema me ubit glu. I play her LCS. Dobar se, dobar se. Samo kaj u ovoj sezoni još nije niko piko. The enemy who had pentakill. El Mundo Deportivo. E, ti si ga sad zajeba. Njemu je tako svejedno, Bumbo sad ima. Daj, nema biš odavno. Pomerit će se svi. Kaj bi mrli, ja? Ozbiljno!
Oh, yeah, there. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Now we strike. Ega, moramo sami, moramo. Čekaj, probat ću onu zoniju napraviti. Buć! Da. Gledaj kak dobar rekali imaš. Čekaj sekundu. Taman sam prebaci. Onako prema naprijed si više sam. Idemo avoid fees. Još imam dobar skor, imam 14-7. Ovaj sinč samo ide, boli ga briga. Samo cepa para u bote. Jel da idemo? Idemo. Ах, все одно. Раз в Ай, дай. Ха-ха-ха. Дай, идем помощь. Да, идем, завершим, дай. Доста было 40 минут. Грига улица. У, они немаю ову. На кой фору? Вдумай кого! А, фак, уречу! Не! А ты то меня озвучно заебалась, ты види ово! Трчгара, уходи! Па нисам его узел! A nisam ga uzeo. Evo bravo mu ga uzeo.
Ja te rastam skočiti za onim. Aj jeben ti, a dobro, aj dobro bila ova 10 epizoda ovog draft pika, evo ga, to je to ono. A sad bila dobra dosta ovog serijala, neće ga više biti tako da normalni bol će biti možda. Ali ovo više ne, mod je dosta 10 komada, tako da to je to. Vidimo se uskoro u idućem epizodama nekog drugog serijala, to je to, vidimo se, ljudi, bye bye, bis, bye, bok, bla bla bla.